ovo što se tiče ovoj same baze i sve, znate da se sami radovi kao takvi, odnosno zamena izvođenja i naši radovi zamena svetiljki i smeštanje mernih mesta, jako bitna stvar koja u ovom momentu, ajde da kažem, ovaj, je i neki kamen spoticanja između nas kao partnera, u ovom smislu partnera, kad kažem tu mislim na nas kao privatne partnere i grad u ovom slučaju, jer javno-privatno partnerstvo kao takve partnerstvo između privatnih partnera i opštine u ovom slučaju grada Pirota je naišlo na neki kamen spoticanja sa EPS-om u smislu tog izmeštanja mernih mesta, gde su nam potrebne neophodne dozvole i sama interna procedura, odnosno prolazak kroz i usaglašavanje naravno sa njihovom EPS-om internom procedurom kako bi dobili odobrenje za izmeštanje tih samih mernih mesta. Takođe, tu smo uz pomoć naših partnera iz grada Pirota uspeli da iznađemo rešenje i komunikaciju s EPS-om dovedemo i privedemo kraju. Kažem, to nam je zaista poremetilo u smislu neki naš plan koji je, ajde da kažem, onako bio u idealnim nekim uslovima i već bio zamišljen da bude u nekoj fazi izrade, ali taj sam proces donošenja tog protokola o saradnji za izmeštanje mernih mesta između opštine i EPS-a od ESA nam je oduzeo malo vremena. To je sad, da kažem, prevaziđeno, rešeno, tako da idemo već u narednu fazu, gotov je idejni projekat, sve tehnike su naručene, tako da u najkraćem mogućem vremenskom periodu mogu građani očekivati da će krenuti sam proces, da obzirom da ekipe koje rade kod nas već imaju iskustva na zameni samih svetiljki i izmeštanju mernih mesta, ja ne verujem da će to nešto oduzeti mnogo vremena, pogotovo što i nas čeka drugi projekti, tako da će u samom gradu sigurno biti jedno 10 do 15 ekipa za rad i da će to završiti u rekordnom roku. Ono što je najbitnije da još jedno pomenem je da se stvarno sve ugovorne obaveze poštuju, da tu zaista imamo fenomenalnu saradnju sa gradom i zaista baš u pravom smislu partnerski zajedno nastupamo i svako rešenje i svaki problem uspevamo da predupredimo, nađemo rešenje i prevaziđemo ga kao tako, jer je, da kažem, svima u interesu nama kao privatnom partneru i finansijeru projekta da se to reši u što kraće vremenu, gradu da dobije jednu takvu investiciju koja zaista nije mala s druge strane i grad kao davac i kao partner ima i taj neki drugi deo benefita koji nosi javno privatno partnerstvo, tako da zaista svi mu interesu. Ono što je bitno je da su ta neka prva baza, taj neki pripremni period koji nam je, još jednom kažem, oduzeo mnogo vremena u zagašavanju sepsa rešen i da krećemo u taj drugi period, odnosno period implementacije kada počinje sama zamena svetiljki. Koliko već sutra, to je 19. Ja sam u Pirotu, u gradu, u opštini, tako da ću se vidjeti sa gradskim menadžerima i gde ćemo potpisati taj neki finalni, odnosno taj prvi fazno pripremni period, gde ćemo predati projekte i sve, dobiti rešenja i krećemo dalje sa radovima. E, to je, da. Imamo mali, da kažem, problem, odnosno u ovom turbulentnom vremenu i vremenu kako je trenutno zahvaćeno ovom pandemijom, korona, krizom i sve. Imamo samo nismo, da se razumemo, ugovor je takav kakav jeste, garancija je takav kakav jeste. Mi ne možemo ići sa nekim nerenomiranim proizvođačima svetiljki ili davati nešto što ne ispunjava uslove niti tendera, niti je dobro osvetljenje, niti će na kraju garancija pokriti tu neku investiciju koja je zaista velika u kojoj mi ulažemo. Tako da tu imamo mali, da kažem, prolongiranje roka od strane dobavljača svetiljki, u ovom slučaju Minel Schredera, koji je znatica i remontirana kuća koja se toga tiče. Oni imaju malo problema sa koronavirusom u svojim fabrikama u Španiji i u Mađarskoj. Jako su pogođeni time, tako da nam je tu malo rok poremećen, ali opet ću ja gledati kao nosilac posla ispred privatnih partnera da, uslovno rečeno, predupredimo taj problem da u momentu kada svetiljke dođu ja pošaljem više ekipa dole na samo izvođenje kako bi se to opet završilo u ugovoru garantovanom roku.